Ja svima ljubim moje ime je Tina, a pravo Snježana, ali neću sad više o tome imena jer imam neki kratki video za vas. Prehlađena sam, ponovno pijem čaj, evo da mi pokažem. Mi se tu zalilo malo, čekajte. Znači, skuhali su mi, doma ne mogu da budem ako ih zarazim, a pošto one nema, pa eto, ja sam to. Zašto nema? Hilja otišla negdje. Dan najavu za novi video, nije baš neka najava. Nego, samo da vam kažem da ću malo sad rijeđe da snimim. Ja sam ipak sad bolesla svog švrca. Nisam nosila masku, jer ne mogu, ovako mi je štipnuo nos, onako ne mogu. Pa to vam je najava, idem da si ispuštam nos, pa se vidimo u sljedećem videu. Tu ću da snimim jedan video, tek sutra ne znam, kad odsrim ću da snimim 2 videa. Možda vam češće, možda neki kratki video, to je to, samo da vam dam najavu, pa bog. Da, u sljedećoj epizodi će biti, ne znam šta, vidjet ćemo. Nikad je